Radovi na novom trotoaru u glavnoj ulici od srede ulaze u završnu fazu, kaže glavni projektant Vlada Marjanović, uz opasku da su ipak ubrzani u ovoj fazi. Generalno u početku je bilo prilično velikog zastoja, pogotovo ona deonica kod gimnazije, tu smo imali problema i sa izvođačem i sa pločama. Sad su radovi ubrzani, nadamo se negde da do srede se stvore uslovi za ovaj potez do Jugobanke za postavljanje behatom ploča, a nakon toga odmah otvaramo drugi deo, drugu fazu ovog projekta, to je od 22. decembra do Moravskog mosta i nadamo se da za mesec dana i taj deo uradimo praktično do lošeg vremena da stignemo i tu fazu da završimo. Ovde, kao što se vidi, već je u, što kaže ono, u završnoj fazi, imali smo ova deonica je najteža, ovde pogotovo kod Jugobanke, tu smo imali ukrštanje svih živih vodova i gasa i imali smo zahteve naših javnih preduzeća Eldisa, vodovoda, da ostavimo vezel, imamo stare vodove, da ne bi nakon izvesnog vremena morali ponovno da prekopavamo. Imamo onaj deo kod Jugobanke gde smo i onu ulicu ispravili, gde smo isprojektovali izliv, tako da će da imamo tri trake, znači za skretanje levo i desno, da i tu smanjimo, to je bilo usko grlo koje nam je pravilo problema, pogotovo kad je pijačni dan, stvarno je tu zastoj ogroman, a imamo probleme da je tu i SDK, tako da mislim da ćemo ovim tehničkim rešenjem da rasteretimo saobraćaj i da će da građani će uprimaju jedan boljitak, a ovo što se tiče ovog popločavanja, sad se vidi, možda se uporedi leva i desna strana, se vidi koliko će da bude to i lepo i dobro, jednom da mi dobijemo jedno šetalište, jedno da budemo pristojan grad. Naši sugrađani su uglavnom zadovoljni novim izgledom trotoara. Vam smetaju ovi radovi ovde u Ćupriji? Ne, zašto, meni bi smetalo da se ne radi, a ovo daj Bože da se svuda radi. Ja vam se sviđa ovako kako će izgledati sada? Ovo je savremeni kolovoz. Sve u redu je to. I znači ne ljutite se zbog ovako malog zagušenja u saobraćaju? Neće svaki dan biti svake godine. Samo napred. Prelepo je. Iznenađena sam stvarno. Mnogo je lepo, ali možda je kasno malo početo. Sad je već septembar i tako. Ali sigurno će da bude super kad se završi. Sve lepše i lepše. Vidim da se grade ovde neke zgrade u glavnoj ulici i tako da se dosta uređuje i mnogo je bolje. Ja slabo i izlazim ovako u gradu da bi mogo nešto da kažem. Kako pratim televiziju stvarno i u prolazu kad prođem ovako vidim stvarno da vredi. Sve je to lepo, ali grad bez zelenila meni se ne sviđa. Ali i ovo nije lepo kad nemaju gde da parkiraju kola, pa to je zloba iz koje se ne može. Šta da vam kažem? Ja bi više voljela da se prave parkovi, zelenila, vrtići nego ovo, ali sad šta je to? Mislim da su nam uske ulice za ovako nešto. Nova faza projekta radit će se takođe narednih dana, a kao što reče gospodin Marjanović, radi se o potezu od robne kuće 22. decembar do mosta.